Nu știu ce ai de trage. Hai, eu cogunea mi-a zis dacă sunt și să obiti boli. E zi ce-o știi că ne trebuie. Recoi de ce putea să te asigur de aici. Să te mergi de boli. Hai, nu mai vreau să te miști de rău, mă de două hăfte să ce că. Mi-e zi că trebuie la gândi să spune. Deci. Tătă, știu mea mă o cană. Zi ce poți de hlan. Zi tine să te pune să-n cană. Deci. Că Хочеш да я ода или ти неко тук? Где си провел ноќ? Не додируй ме, ништо ме не пита, ништо не говори, само буди ту са мном. Јесам ли ти икад напустил? Пустил си ме да ода. Погледај ме кад ти кажеш. Какав да. Ко ти избубеца прича? Ето, прошу још један дан. Није још. За мене завршено шта се догодило. Мало час и пео чула сам те. Тако је, сећам се. То ме заболело. Рекох себе, он је сам. Misli da sam zanavek otišao i još pa. Mi smo gospodari svog raspoloženja. Čitav se dan osjećam u top formi. Noća se nijedno nisam budio. I to vidiš. Bolje pišeš kad mene nema. Nedostajao sam. A u isti mak sam bio zadovoljan. Nije li to čudno? Zadovoljan. Pa možda i nisam našao baš pravu reč. I šta sad? Sad evo tebe, evo nas, evo mene. Eto vidiš, kore ti je kad sam ja tu i ja se također bolje osjećam kad sam sam. A što si se onda vrnuo nazad? Ma ne znam. Ali znam ja, zato što ne umeš da se odbraniš. Ja ne bih dopustio da te vidim. Ma ti to ne bi mogao sprečiti. Kako? Bilo ih je desetorica. Ma ne, ja hoću da kažem da ti ne bih dopustio da se nađeš u situaciji da te vidim. Ja ništa nisam uradio. Pa što su te onda tu? Ne znam. Ne, Gogo, vidiš ima stvari koje ti ne razumeš, a ja razumem. To se osjeti. Kad ti kažem da ništa nisam uradio. Možda i nisi, ali postoje načini. Postoje načini ako ti je stalo do sobstvene kože. No, ajde, nećemo više o tome. Eto, vratio si se i to mi baš rade. Bilo ih je da se dorica. I ti moraš u suštini da budeš zadovoljna. Zadovoljna zbog čega? Pa što si me opet našao. Misliš? Reci da jesi, makar i ne bilo isti. Reci zadovoljna. Zadovoljna sam. Ja sam. Zadovoljni smo. A šta ćemo sad kad smo zadovoljni? A? Čekat ćemo Godoa. A, jest. Ima ovde novitete od juče. Ako se ne pojavi. Smislit ćemo nešto. Nego, kažem ti da ovde ima novitete od juče. Sve lepljivo.
pogledaj drvo. Ne hvata se dva put za isti lepak. Na drvo, kažem ti, pogledaj ga. Juče nije bilo. Bilo je, ne sjećaš se. Ovoliko je falilo da visimo na njemu. Da, tako je, da visimo na njemu. A ti nisi htjela. Zar se ne sjećaš? A to što ti sanja. Jer moguće da si već zaboravio? Takav sam kakav sam. Ili odmah zaboravim ili ne zaboravim nikad. A Poco, Laki, jesi i njih zaboravio? Poco i Laki. Sve je zaboravio. Sjećam se jednog bezobraznika koji me šutirao u nogu, posle se pravio budalu od sebe. A to je bio Laki? Sad se prisjećam. A kad je to bio? Onog drugog što ga je vodao, jer se sjećaš njega? Taj mi dao kosti. To je bio Poco. Ti kažeš da se to bilo juče, na ovom mjestu. Da, naravno, upravo ovdje. Zar ga ne prepoznaješ? Tako je prepoznajem. Što ima to da se prepozna? Ja sam svoj beskućnički život proveo po pustarama i ti bi još htio da vidim razlike. Pogledaj, molim, to Vuko jebino. Ja nikad iz nje nisam ni mrdno. E, zato me zajebi bre sa tvojim pejzažima, sve to gol pesa. U svakom slučaju ne možeš reći da ovo podsjeća na Voklis. Postoji ipak velika razlika. Šta ga, Voklis? Ko priča o Voklisu? Zar ti nisi bio u Voklisu? Ne, nisam nikad bio u Voklisu, proveo sam svoje pišljivo postojanje ovdje kad ti kažem ode. U govno koji su. Pa ipak za... Odlazim. Na kraju ću sam uspjeti da ustanem pre ili kasnije. Što ti? Na nosi. Ostaješ ovdje. Za sad. Daj bre. Ustani, prihladit ćeš. Ne brini se ti za mene. Daj, didi. Ne budi tvrdoglav. Vuci, pomoć. Tu si. Ko ste? Mi smo ljudi. Što je super ovdje na zemlji. Jer možeš da ustaneš? Ne znam. Pa pokušaj. Viš samo malo. Viš samo malo. Što se ti već jednom da umukneš? Koji daviš, molim te? Samo misli na sebe. Jesi li ga čuo, molim? Zanima ga šta se desilo. Ajde, spavim. Miloš! Šta? Ej, si zaspao? Mislim da jesu. Opet ovaj gad od Poca. E, reci mu da začepi u matiga. Hoćeš da prestaneš? Hoćeš više da učutiš ništarija. Šta ćemo sada raditi? E, uspio da pobegne. Pao je. Bi samo mogao da otpuzim do njega. Ne napuštaj me. A kad bi ga pozvao? Može, pozovi ga. Poco! Ajmo skupa. Poco! Jeste sigurno? Ne odaziva se više. Gospodine Poco, vrati se, nećemo ti ništa. A da, probamo s nekim drugim. Plašim se da nije ozbiljno pobjeđa. Bi šta bi bilo zabavno? Pa, mislim, probajte s nekim drugim imenima. Jednim za drugim. Kažem ti da se zove Poco. Ema, kada si sekundu pogodili, ona prava. A on ne postaje na zemlji. To ćemo tek da vidimo, recimo. U, pomoć! Ave, Ave, ja vidiš. Možda se zove drugi Kain. Kaine, e, Kaine. Eto ti čitavog čovečanstva. Pogledaj, molim, to ne oblače. Pa šta s njim? Tamo na Zenitu. I šta je? Ajde, pređem na nešto drugo, hoćeš? Ne, baš sam hteo to da ti predaš. Da, da, ali šta? E, to je ono. A da ustanemo za početak. Možemo da pokušamo. Uopšte nije bilo sve, teško. Sve, sve se može kad se hoće. A sad? Omoš! Ajmo, da. Ne može. Zašto? Čekam ga da... A, jeste, jeste. Šta nam neče? Ja da mu pomogu. Šta treba da uradim? Ja hoće da ustanem. Trebalo bi da ga pridržavamo. Pa ajmo. Pomozi vam, šta čekam? Trebamo da se privikne na stanje. Ajmo, pomozi. Sad bolje. Ko? Šta čekaš? Još niste došli k sebi. Možete mi dozvati. A otkad to? Pitao smo prijatelji. Ne, nego pita da li smo mi njemu prijatelji. Pa šta ste? Dokaz je to što smo mu pomogli. Tačno tako. Da li bismo mu pomogli da mu nismo prijatelji? Možda. To je sasvim. Ma nećemo sad o tome da razgovaramo. E, jebi. Daj, pa vidiš da je slep. Tako. Bar tako on kaže. Ni ne namerava. Za sad. Koliko sad? Da vidim. Sedam osam. Zavisi od godišnjeg doba. Izgleda kao da se pere. To nije moguće. E, a da nisu i to... Ma ne pričaj gluposti, to tamo je za. A šta ti imaš sad? U ostalom nije se ni pomeri. Se pere. Zašto? Jer ne bi želim da vam kažemo neku gluposti. Veče, gospodine, dočekali smo veče. Moj prijatelj pokušava da u to posunu. I moram vam priznati da me na trenutak pokovi. Ali nisam zabadava proživao čitavo i dugi dan. I uveravam vas da je na kraju svog repertoara. Koliko ćeš još morati? Nego, kako se osjećate? Nismo smo vikari, ja ti. Rekao ste da ste nekada imali dobar vid. Ako sam dobro. E, slušaj, to pobježi, da pusti ga na miru, zar ne vidiš da se prisjeća srećnih dana? Memorija pre teritorum bonorum. Možda.
koliko ćemo još morati? Nego, kako se osjećate? Nismo nikad jedni. Rekao ste da ste nekada imali dobar vid. Ne, ne, možemo to pobliže da čujemo. Pusti ga na miru, zar ne vidiš da se prisjeća sreća? Memorija pre teritorum bonore. Mora biti da straš. I to vas iznena da znaš. Pitam, da li vas je to iznena da znaš? Da nismo mjestu srce plata. A kad se to desilo? Nije prejučerašnji dan. Zapitkajte me, slepci nemaju predstavu. Onda nije plato? Da je moj sluga. Zašto se ne odazivo kad ga zovem? Ne vidi, molim. Ovo bi se baš zakljao da se... Ne znam. Nikoliko. Nije pobeđa. Ne izgleda nikako. Ne da se. Pitajte me. Nego nisu. Samo je. Ne tako feš prije. Da je moj sluga. To je zašto se ne odazivo kad ga zovem? Ne, pa. Izgleda da se spava. Možda da je. Ti što si kad se pobeđa? Da. Ne, ne, Ne sjećate se? Sjećam se da sam nikog ljuče sreo, sutra se neću sjećati da sam nikog sreo danas. Vodili ste ga u sen slova što ga probate, razgovarali ste s nama. On je igrao, on je mislio, vi ste odlično videli. Ako se nama tako da je pusti. Usta! Vidiš li se? Kuda ćete sad? Kako ste se samo promenili? A šta je u koferu? Pesak. Odlazim. Napravo. Da nemojte još da idete. Odlazim. A šta radite kad padnete, a nema nikog da vam pomoge? Čekam. Dok ne budemo u stanju da ustanemo, pa krenemo dalje. Pre nego što odete, recite mu da peva. Kome? Pa Laki. Da peva? Da, ili da misli. Ili da recituje. Ne, ne, ne. Ne, skroz, ne, skroz, ne može čak ni da ja učem. A otkad to? Više, zbog mislite da mi dajete te vašim pričama o vremenu, to je potpuno sudo, otkad, otkad, jednog dana. Zar vam nije to dovoljno dana, kao svakog drugog, on je postao nem, a ja sam jednog dana postao slep, jednog dana postat ćemo gluvi, jednog smo dana rođeni, jednog ćemo umreti, istog dana, istog trenutka, zar vam to nije dovoljno? Porađaju se raskrećene nad grobom, na tren svetli dana, potom ponovo noć. Napred! Zašto mi nikad ne pustili da spavim? Osjećao sam se usamljeno. Sanjala sam da sam slep, da smo prekrasni. Činilo mi se da nam svi ima to se ti sanja. Ajmo da odite. Ovim smo prikratili. Ali ne možemo, a jeste. Jeste ti sigurno da to bio ona? Ko? Ko to? A ja, kakar. Pot? Mi pošto. Ipak ću tu ustane. Joj. Noge. Ne znaš šta da mislim. Povoza. Da sam spavao dok su drugi patili. Spavam mi sad. Sutra, kad bude mislio da sam se probudio, šta ću moći da kažem ovom danu? Da sam se strebonom, svojim prijateljem, ovde, dugo noć nije pala čekao godo, da je prošao pocu sa svojim nosačem i da smo razgovarali, nema sumnje. Ali od svega toga šta će biti istina? On o tome ništa neće znati. Pričat će o batinama koje je dobio, a ja ću mu dati šargarep, raskrečenu na grobu i težak dolazak na svet. Zna jame, grobar služi kao babica, tek toliko vremena da ostarim. Prostor je pun naših jaoka, no navika je savršen prigušivač. I mene također neko drugi posmatra, govoreći spava, a ne zna da spava. Ne mogu dalje da nastavim.
Šta sam on rekao? Gospodine. Morat ću da nastavim. Gospodine Albert. Ne poznaješ mu? Ne, gospodine. Si ti uče dolazi? Ne, gospodine. Prvi put dolaziš? Da, gospodine. A, šaljite gospodin Godot. Da, gospodine. Neće doći večeras. Ne, gospodine. Ali će zato doći sutra. Da, gospodine. Zasigurno. Da, gospodine. Jesi li sreo nekog? Ne, gospodine. Da, druga, čovek. Nikog nisam vidio, gospodine. Šta radi gospodin Godot? Slušaš li me? Da, gospodine. Dakle? Ništa ne radi, gospodine. A kako ti je brat? Bolestan je, gospodine. Možda on juče dolazi? Ne znam, gospodine. A ima li bradu, gospodin Godot? Da, gospodine. Plava ili crna? Mislim da je bela, gospodine. O, Bože. Šta treba da kažem gospodinu Godot, gospodine? Reći ćeš mu da si me video i da... Da si me video. Reci mi, jel si sasvim siguran da si me video? Nećeš sutra da kažeš da me nikad nisi video? Šta ti? A nije mi ništa. Da volim. I ja. E, jesam li toko spavao? Ma nema. A kada ćemo da odemo? Nećemo daleko odavde. Ne, ajmo daleko odavde. Ne, možem. Zašto? Valja opet doći sutra. Pa što sad radim? Da čekamo Godot. A, jeste. Pa nije se pojavio. Ne. A sad je već kao. Da, no. A kad bi smo ga otkačili? Jeli? Kad bi smo ga otkačili? Kaznio bi nas. Samo je drvo živo. Šta je to? Drvo. Ma ne, neko koja vrsta. Nemam pojma, vrba. Tuđi da vidiš, a da se obazimo. Čim? Da nemaš malo konopca? Ne. Onda ne možemo. Ajmo odavde. Čekaj, imam kajš. Suviše je kratko. Povući ćeš me za noge. A ko će moje da povuče? Tako je. Da, ipak da vidim. Možda bi išlo, mada jedva. Jel čvrst? Vidit ćemo, drž. Da nije ni za što. Kažeš da treba sutra ponovo da dođem. Da. E pa onda ćemo ponuti dobre konopice. Važno. Vidim. Da. Ja malo više. Ma činiti se. A kad bi se razmišli? Možda bi nam bilo bolje. Sutra ćemo da se besimo. Osim ako god ne dođe. Ako dođe? Onda smo spašeni. Ja. Idemo. Navuci pantalone. Molim. Ma navuci pantalone. Zašto da ih suče? Da ih navučeš. Tako je. Dakle, idemo li? Ajmo. Počinje mi to da verujem. Dugo sam ga nema te vrisa. Morat će sebi gladi, morat budi razum. Nisi još sve pokušao. I nastavljao bih bolje. Dakle, evo te opet. Misliš? Srećan sam što te opet vidim. Pomislio sam da si zauvek otiš. I ja sam. A kako proslaviti naš ponovni ovo? Ustane da te zagrli. Kasnije. Može li se znati gde je gospodin proveo noć? U Jarku. U Jarku? A gde? O nama. I nisu te tukli? Jesu je, ne mnogo. Opet on je isti. Isti? Ma nemam pola. Tom se vremenom pitan se šta bi od tebe bilo da mene nije bilo. Danas bi ti bio 100% te vomili te ostio. Previše je to za jednog čoveka. No, s druge strane, kažem ja sebi čemu se sada obezgrabljivati. Treba li na to misliti? Ha, ima tome čitava večnost. Oko 1900. Pomozi mi da skinem ovo džubre. Bacili bismo se zagrljeni sajfove kule i to među prvima. Tad smo bili neko i nešto. Sad je suviše kas. Izu, se to ne bi nas prešla. Šta radiš to već? Koliko to bi ti govorili da ih skidati svaki dan? Pomozi. To ne bi ti bilo, misliš. Jel te boli? Jo, da, boli. Pa samo tebe može da boli. A mene ko pita? A jel tebe nešto boli? Važi bih hvala da te vidim na mom mesu. Poslije mi tebe okrenu. To nije razlog. Dobro, dobro. To nije razlog da ideš otkupiti. Razlog. Šta ti kažem, uvijek čekaš poslednji trenutak. Nećeš da mi pomogliš. Ali će biti dobro. Nećeš da mi pomogliš. Ponekad pomislim da se to ipak približe i onda se osjećam jako čudno. Kako bih rekao, olakšan, a u isto vreme užasno. Ništa. Ko bi rekao? No. Dakle, daj da vidim. Ma nema šta da se vidi. Pokušaj da ponovo obriš. Pusti mi ga obriši. Cel se čovjek u vami ili cipel, a u stvari stopalo je kriv. On već postaje zabrinjavajući. I jedan iz likovac je bio spas. To je pošten postupak. Gogo, šta? A kad bi se pokajali? Zbog čega? Pa nema potrebe da ulazim u rijeku. Ja, zato što smo rođeni, ja. O, ne može se više ni smijeti. Grdno bi odricanja. Može se samo osmihivati. Ali to nije isto. Pa sve jedno. Gogo, šta je sad? Jesi čitao Bibliju? Ma mora da sam vjerno to. U školi bez Boga. E pa ne znam, je bila s Bogom i bez njega. Gdje, nisi ponašao se dajde. Moguće. Sećam se mapa svete zemlje u bojama. Veoma lepo. Mrtvo more je bilo bledo plavo. Žedno sam čim bi ga pogledao. Govorio sam sebi, tamo ćemo otići. Da prevedemo naš medeni mesec, plivat ćemo, bit ćemo srećni. Ali trebalo je da budiš pesna. I bio sam.
Zar se to ne vidi? Šta sam ona htjela da kaže? Kako noga? Otiče. A da, setio sam se, ona priča o zlikovcima, jel se sećaš? Hoćeš da ti ispričam? Ne. To bi nam prikratilo vreme. Bila su to dva lopova razapeta u isto vreme kad je spasitelj. Kaže. Kad i ko? Pa kad je spasitelj. Dva lopova. Kaže da je jedan spasen, a drugi... proklet. A spasenje čeka. Spakle. Boga. Kako to da... Spasim. Nađem se da ti ne izađe. Ma ne slušam te. Kako to da četiri evanđeliste samo jedan to tako opisuje? Ma ne slušam te. A sva četvorica su bila prisutna. Hilibar nisu bili daleko. A samo jedan govori o jednom spasenom zlikovcu. Slušaj, Gogo, mogao bi malo da učestvuješ u razgovoru. Slušaj. Jedan od četvorica. Od ostale trojice dvojice to mi ne spominje. A treći kaže da su ga oba zlikovci psovali. Koga? A šta ko? Ma ništa, ne razumem, psovali koga. Pa spasite. Zašto? Zato što nije hteo da ih spasi. Pa ko? Ne, da. Smrt. I onda? Onda mora da su obojice prokleti. I šta onda? Ali oni kaže da je jedan spašen. Pa šta? Jednostavno se ne služi tačka. I šta onda? Sva četvorica su bila prisutna. Pa šta? A samo jedan spominje spašenog zlikovca. Pa zašto mu verovati više nego drugim? Ma komu ne veruje, bre? Komu ne veruje, bre? Ceo svet. Zna se samo ta verba. Ma kad su ljudi glupavi. To. Preslatko me strašice. Smešni oblici. Majmo odavde. Ne može. Zašto? Čekamo ga da. A, jeste, jao, jeste. Nisi li siguran da je to ovde? Šta? Pa to, to, gde ga treba čekati? Rekao je pored drveta. Jer ti vidiš neko drugo drvo? A šta je to? Rekao bi se drvo. A gde je lišće? Biće da mrt. Ko to je s tom tu? Osim ako nije do sezona. A da neće opraviti žbun? Grm. Žbun. Žbun. Grm. Šta hoćeš da kažeš da sam na pogrešno mesto? Trebalo bi da već tu, a šta ako ne dođe? Nije čvrsto običaj da će doći. A šta ako ne dođe? Dođe ćemo opet sutra. Pa opet preko sutra. Možda. I tako redom. Možda. Dok on ne dođe. Ti stvarno nemaš milost. I tako redom dok on ne dođe, a? Juče smo već bili tu. Ha, ne, ne, ne. To si pomešao. A šta smo juče radili? Šta smo juče radili? Da. Bogi mi majster si da posveš. Po meni? Bili smo ovde. Ti mesto poznaš? To nisam rekao. Nego? Ma to nema veze. Ipak, ovo drvo, ovo tresi. Jesi li siguran da je to večeras, bre? Šta? Kad bi treba čekati? Rekao u subotu. Čini mi se. Posle šljake, a? Ovo močva. Mora biti da se negdje pribeleži. Ali koja subota? Je li danas subota da nije nedelja ili ponedeljak ili petak? A? Da nije moguće. Ili četvrtak, a? Kako to znam? Ako se sinoć maltretirano da dolazi bez potrebe, ne misliš valjda da će danas doći? Ne kaži se si sinoć bili ovdje. A dobro, dobro, možda greši. Hajde malo da ćutimo, važi. Važi. Gogo? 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 Spavao sam. Gogo? Zašto mi nikad ne pustiš? Zašto mi nikad ne pustiš? Osjećao sam se sam. Osjećao sam se sam. Sanjao sam. Nemoj da mi ga pričaš. Sanjao sam da. Sanjao sam da. Za tebi samo ovo. Za tebi samo ovo dovoljno. Nisi dobar, Didi. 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 Kome da ispričam svoje privatne košmare? Kome da ispričam svoje privatne košmare? Ne kostane prijatelj. Naš dobro da ja to ne podnosim. Ima trenutaka kad se pitam da nije bolje da se raziđem. Ne bi ti daleko otišao. To bi bila stvarno poprilična smetnja. Zar ne, Didi? Da bi to bila poprilična smetnja. Imajući u vidu lepotu puta i dobrotu putnika. Zar ne, Didi? Može malo tišina. Tišina. Engleski kažu kao, to su ljudi jako kao. Sviško je lice Engleske, ja ne kući. Da. I slišaj se. Dosta više. Ja, Engleske, što se ne rola do javna kući. Pododačica ga pita. Hoće li plavušu crnku? Dosta. To si da pričaš sa mnom. Ima si nešto mi kažeš. Ne
nemam šta da ti kažem. Nemam šta da ti kažem. Reci, Didi, ajde, ajde. Nemam šta da ti kažem. Isi nju. Ajde, Didi. Prođi mi rako. Zagrli me. Prepusti se. Pa baš ćeš ne pekut. Zbog bubrega. A šta ćemo sad radim? Čekam. Da, ali dok čekam. Da završimo? Jedan od načina da svršimo. Hoćeš da svršimo? Pored svega što iz toga proizađe. Tamo gde svršimo rašće mandragore. Zbog toga one vrište kad ih čupaju. Nisi to znao? Pa mislim se da ih stopa. Na neku granu? Meni ona ne uljeva. Možemo li da proba? Probe. Vosite. A ne, ti prvi. Što? Lakše si od mene. A šta je to? Ne razumem. Ajmo. Ne razumem. Vjeriću ti. Gran. Dobro mi sam da shvatiš. Samo na tebe ono se osam. Kao galagam, grana nije slon. Kao komrta. Ti težak, grana slomljena. Didi se. Zahe kao? Nije mi to pala. Ko može najviše na žena ime? Jesam ja uopšte težak za red. To si sam rekao, ja to nemam pojma. Šanse su 2:1 ili tu negde. Dakle, šta bi se radi? Nećemo ništa da radimo, tako je sigurno. Sačekajmo da vidimo šta će nam ona reći. Ko? Godot. Tako. Da se prvo skrasi. S druge strane, možda je bilo bolje da ko ima gože. Nego što se ovladi. Baš ne zanima šta će nam reći. Ništa nas to ne veze. Šta smo mi u stvari tražili? Ti nisi bio tu? Nisam obraćao pažnje. Pa vi, ništa obraćao. Neka vrsta molitva. Tako nešto. Ja, ne znam mogu. Ako hoćeš. Što ono govori? Da će videti. Ne, ono mi se dobe. Da mora da razmisli. Da se posavite s porodicom. Agentima. Klijent. Registrima. Računova. Pre nego što se izjasni. Zar ne? Čini. I meni. A mi? Molić. Kaže, a mi? Ne razumem. Kako je naša uloga u tom? Naša uloga? Samo ti razmišljaj. Naša uloga, oni koji malo... Samo ti razmišljaj. Da smo toliko... Da gospodin nema nekih posrednih želja. Nije to zabranjeno. Smeo bih se, samo da mi to nije zabranjeno. Što ste vi sreženi pravima? Proće da li smo ih. Mi smo bolje vezani, a? Slušaj. Ništa ne čuje. Ja. Pošli. Pomislio sam da je on. Ko? Godo. Ja. Vesar u trsici. Saklio bih se da sam neko drao. Zašto bih se on drao? Na svakom konju. Kud? Večeri ćemo možda kod njega da spavamo. U topu. Suvo. Puno stomak. Na slami. Zbog toga to ne vrede čekati. Zar ne? O, neće noće. Neće noće. Šuš ruke dan. Gleda. Češ li žele rep? Nešto što drugo. Trebalo bi neki rec. No, repica. Aj, izvini. Bio sam biđen da šuš rep. Šta je ovo? Sve same repice. Mora da si pojao poslednju. Čekaj, evo, izvoli, dragi moj. Vrati mi repicu. I nek ti traje. Nema ih više. Postavio sam ti pitanje. A? Jesam mi odgovorio? I ti dobro te šeš grep? Slatko je, slatko je. Tim bolje, tim bolje. Šta ti je zanimalo da sadaš? Ne osjećam se više. To mi baš nervira. Dakle? A izvršno tijelo šeš grepe. E, čekaj, sjetio sam se. Pitao sam da smo vezani. Vezani? Kako to misliš vezani? Vezani ih ruku i nogu. Malo za šta? I od koga? Pa za tog tvoj gospodina. Za Godo? Vezani za Godo? No, otkud ti ta ideja? Ne me govori. Bar ne za sad. Za Godo. Čini mi se. Baš je to čudno. Što se sve bliži kraju. Sve je manje dobro.
kod mene je upravo suprotno. Šta će reći? Ja sam ukusna likovan postepen. Pa je tebi suprotno? Stvar temperamenta. Karaktera. To se ništa ne može. Brže! Maza! Svaki ono, pusti me. O, prec! Oprez! Suštine je neprimenljiva. Pa sam prema nepoznatom. Ko? Godo? Predstavljam se. Poco. Ma nije. Budi miran. I ja sam Poco. Zar vam to ime ništa ne govori? Poco. Pitam vas. Zar vam to ime ništa ne govori? Pusti me. Poco. Ma nije. Poco. Ma nije. Tebi gospodine, ti može gospodine Godo. I ja sam Poco. Zar vam to ime ništa ne govori? Ljudske biće. Pitam vas. Poco. Zar vam to ime ništa ne govori? Poco. Jer Poco ili Poco? Poznala sam ikosnu porodicu Poco. Majke mi je bila vezilja. Nismo ljudi, gospodine! Pa ipak ste ljudska bića. Ono što vidim, istoj vrsti pripadamo. Ovi ste vrste kao Poco božanskog porekla. Misliš da sam ja... A ne, gospodine, ni na trenutku, gospodine. Ima kakvi pomoglede da ga poznajem. Ko je to? To je jedan naš poznanik. To se mene tiče, ja ga ne bih ni prepoznao. Ja mislim ste da sam on. Svakako, slabo ga poznajem, ali ipak... Umor, slabo, čekanje, priznajem. Stoliš, vidite, dugačak je put kad čovjek putuje sam, čitavi 6 sati, da, tačno toliko, 6 sati, a da ne sretne nikog živog. Mantil pridružio. Mantil, vazduh je u suštini hladan bić. Dakle, vidite, prijatelji moji, ne mogu se predugo lišiti društva meni sličnih, čak i onda kad mi najedite jade liče. Stolicu bliže. Da ne umrem. Pa što onda ne umreš prtljak? Šta ga ja znam, oprezno. Kada bi porazgovarali s njima? Gdje ove, molim te. Šta? Vrat. Ništa ne vidi. Dođi ovdje. Tvarno. Žive rane. To je konopce? Od stalnog trenja. Šta da mi radi? To ti je omče. To ti je suba. Nije loš. Nisu još. Niko ne kuša. Pava. Kako ne bi. Ten. Može biti da idiot. Kreten. Izgledu da guša. Ne mora biti. Tak će. Normalno. A tek njegove oči izbudene su. Ja bih rekao da prvo crkava. Piti ga nešto. Misliš? Šta nas košta? E, gospodine! Ja. Gospodine! Ostavite ga na miru, zar ne vidite da hoće da se odmori? Ko? U? Šta ćete, tamo nije posao. Gospodine! E, sad je već bolje. Šta je, dobri moj? Ne jedete, ne trebaju nam ove koste, gospodine. Nisi mogao da se strpiš. Ma ne, molim vas, to je sasvim u redu da mi trebaju kosti. Ne, meni lično više ne trebaju, ali u principu kosti pripadaju nosaču. No, pitajte ga, pitajte bez boja. Jazni, on će vam odgovoriti. Gospodine, izvinite, gospodine. Obraćaj ti se, svinjo. Odgovaraj. Izvinite, gospodine. Sam izvolite. Kosti, gospodine, odgovaraj. Hoćeš ih ili nećeš. Vaše su prilično čudno. No, ovo je prvi put da mi odbije kosti. Nadam se da mi neće prirediti tu sprdnju da se razboli. Pravite li vi tu aluziju na nešto posebno? Postupite s čovjekom. Na takav način. Smatram da je to ljudsko biće. To je sramota. Vi ste presto. Koliko je vama godina ako nije indiskretno? 60, 70? Koliko vi možete imati? Pita njega! Ja, izgleda da sam indiskretan. Napuštam vas. Hvala što ste mi pravili društvo, osim ukoliko ne popušim još jednu lulu s mama. Šta kažete na to? O, ja sam umeren pušač. Sasvim umeren pušač, nije mi navika da popušim dve lule jednu za drugom. Od toga mi zalupa srce. To je od nikotina kojeg i pored predostrožnosti udišemo. Šta ćete?
No, možda vi ne pušite, da? Ne, uostalom to je nevažno, ali kako sada ponovo sednem normalno nakon što sam ustao da to ne izgleda, kako da kažem. O, da popuštam. Šta kažete, možda niste ništa ni rekli, ali ne, ali se da vidim vam. Sad je već bolje. Trenutak, stolicu, još tu! Eto, opet sam se smestio. Nadam se da ne idete zbog mene, osnite još malo, nećete zažaliti. Imamo vremena. Druga uvek manje prija od prve, kako da kažem, što ne znači da ne prija. Odeće. Ne, može više da podnese moje prisustvo. Ja sam, nema sumnje, ne mnogo human, ali zar je pa to neki razlog? Razmislite pre nego što učinite nešto nepromišljeno, recimo da sad odete još dok je dan, jer... Dan je uprko svemu dobro, šta će biti u slučaju, ugasi se, u slučaju da, šta će biti u tom slučaju, šta će biti u tom slučaju od vašeg sastanka sa tim godeom, godom, godinom, elem, vidite šta hoću joj kažem, od čega zavisi vaša budućnost. Evo ga, opet priča sa mnom, još ćemo se na kraju izbližiti. Ja bih bio srećen da ga sretnem. Što više ljudi srećem, to sam srećni. Moji od najmanje kreature se nešto nauči. To bogaćuje se i bolje se uživo sobstvenoj sreći. Eto i vi, vi ste mi ko zna nešto doneli. Zašto mi je to iskreno začudilo? Pitanje je, ko, kako? Još malo što ste me drži... Odlazim. Na kraju ću sam uspjeti da ustanem. Pre ili kasno. Na nosu. Ostaješ ovde. Za sad. Daj pre. Ustani, prihladit ćeš. Ne brinite ti za mene. Daj ti ti. Ne budi tak dogla. Vuci. Pomoć. Tu smo. Mi smo ljudi. Što je super ovde na zemlji. Možeš da ustaneš? Može. Pa pokušaj. Još samo malo. Još samo malo. Što? Ti već jednim da umukneš. Koji daveš, molim te. Samo misli na sebe. Jesi li ga čuo, molim te? Zanima ga šta se desilo. Spavim. Milos! Šta? Ej, šta si zaspao? A, mislim da jesu. A, opet ovaj gad od poca. E, reci mu da začepi u mlati ga. Hoćeš da prestaneš? Hoćeš više da učutiš ništarije. Šta ćemo sad da radimo? E, uspeo da pobegne. Pao je. Bi samo mogao da otpuzim do njega. Ne napuštaj me. A kad bi ga pozvao? Može, pozovi ga. Poco! Ajmo skupa. Poco! Jeste sigurno? Ne odaziva se više. Gospodine Poco, vrati se, nećemo ti ništa. A da, probamo s nekim drugim. Plašam se da nije ozbiljno pobeđa. Šta bi bilo zabavno? Pa, mislim, probajte s nekim drugim imenima. Jednim za drugim. Kažem ti da se zove Poco. Na kraju se sigurno pogodili, ona prava. A on ne postaje na zanimljivu. To ćemo tek da vidimo, recimo. Pomoć! Ave, ja vidiš. Možda se zove drugi Kain. Kaine, e, Kaine. Eto ti čitavog čovečanstva. Pogledaj, molim te, one oblače. Pa šta s njim? Tamo na Zenitu. I šta je? Ajde, pređemo na što drugo, hoćeš? Ne, baš sam htio to da ti predaš. Da, da, šta? E, to je ono. A da ustanemo za početak. Možemo da pokušamo. Uopšte nije bilo teško. Sve, sve se može kad se hoće. A sad? Ajmo, da. Ne može. Zašto? Čekamo ga da... A, jeste, jeste. Šta nam reče ja da mu pomogu? Šta treba da uradimo? Hoće da ustanemo. Trebalo bi da ga pridržavamo. Pa ajmo. Pomozimo mu, šta čekam? Trebamo da se privikne na stanje. Ajmo, pomozimo. Sad bolje. Ko? Šta čekam? Još niste došli k sebi. Možete li dozvati? A otkad to? Pitao smo prijatelja. Ne, nego pita da li smo mi njemu prijatelja. Pa šta? Dokaz je to što smo mu pomogli. Tačno tako. Da li bismo mu pomogli da mu nismo prijatelji? Možda. To je sasvim. Ma nećemo sad o tome da razgovaramo. E, jebik. Daj, pa vidiš da je slep. Tako. Bar tako on kaže. Nina ne merava. Za sad. Koliko sad? Da vidi. Sedam. Zavisi od godišnjeg doba. Izgleda kao da se pere. To nije moguće. E, a da nisu i to... Ma ne pričaj gluposti, to tamo je zavisno. A šta ti imaš sad? Ostalo nije se ni bomir. Da se pere. Zašto? Jer ne bi želi da vam kažemo neku gluposti. Veče, gospodine, dočekali smo veče. Moj prijatelj pokušava da u to posunu. I moram vam priznati da me na trenutak pokolio. Ali nisam zabadava proživao čitav ovaj dugi dan. I uveravam vas da je na kraju svog repertoara.
Koliko ćeš još morati? Nego, kako se osjećate? Mi smo spavikari, ja ti. Rekao ste da ste nekada imali dobar vid. Nego sam dobro. Slušaj, imam to pobliže trčuma. Pusti ga na miru, zar ne vidiš da se prisjeća srećnih dana? Memorija pre teritorum po novom. Koliko ćemo još morati? Nego, kako se osjećate? Mi smo spavikari, ja ti. Rekao ste da ste nekada imali dobar vid. Nego sam dobro. Slušaj, imam to pobliže trčuma. Pusti ga na miru, zar ne vidiš da se prisjeća srećnih dana? Memorija pre teritorum po novom. Mora biti to strašno. I to vas je iznena za snaši. Pitam, da li vas je to iznena za snaši? A kad se to desilo? Nije pre jučerašnjeg dana. Zapitkujte mi, slepci nemaju predstavu. Onda nije plato? Gde je moj sluga? Zašto se ne odazivo kada se odam? Ne vidi, molim, da bi se baš zakljela da se. Ko ste? Ne znam. Nikoliko da nije povrđeno. Ne izgleda nikom, ne da se. Moj prijatelj se povedio. To je ipak laki. Što? To je ipak laki. A vi? Vi ste bolci. Što ne ide ostaviš? On je isti od ljudi. Videli smo se juče. Ne sjećate se? Sjećam se da sam nikog juče sreo. Sutra se neću sjećati da sam nikog sreo danas. Vodili ste ga u sen sobe da ga probate. Razgovarali ste s nama. On je igrao, on je mislio. Vi ste odlično videli. Ako se nama tako dobro. Pusti. Pridiže se. Kuda ćete sad? Kozni se samo promijenili. A šta je u koferu? Pesak. Odlazim. Napravo. Da nemojte još da ih. Odlazim. Šta radite kad padnete, a nema nikog da vam pomoge? Čekamo. Dok ne budemo u stanju da ustanemo, pa krenemo dalje. Pre nego što odete, recite mu da peva. Pa kome? Pa Laki. Da peva. Da, ili da misli. Ili da recituje. Ne, ne, ne. Ne, skroz, ne, skroz. Ne može čekati da ja uče. A otkad to? Više ti prisjeti da mi dajete tu vašem pričama o vremenu. To je pa bilo sudo. Otkad, otkad. Jednog dana. Zar vam nije to dovoljno dana kao i svakog drugog? On je postao nem. A ja sam jednog dana postao slep, jednog dana postat ćemo gluvi, jednog smo dana rođeni, jednog ćemo umreti, istog dana, istog trenutka, zar vam to nije dovoljno? Porađaju se raskrečene nad grobom, na tren svetli dana, potom ponovo noć. Napred! Zašto mi nikad ne pustili da spavim? Osjećala sam se usamljena. Sama sam da sam činilo mi se da nam svi ima to si ti sanja. Ajmo odavde. Ovim smo prikratili. Ali ne možemo, a jest. Svi ti sigurno da to bi ona? Kako to? Ma jak, kako? Pocu? Ni pošto, ni pak tu sta. Joj, noge. Ne znam šta da mi se. Pomoza. Da sam spavao dok su drugi patili. Spavam mi sad. Sutra, kad budu mislio da sam se probudio, šta ću moći da kažem ovom danu? Da sam se stregovanom, svojim prijateljem, ovde, dugod noći mi je pala čekao godova, da je prošao pocu sa svojim nisačom i da smo razgovarali, nema sumnje. Ali od svega toga šta će biti istina? On o tome ništa neće znati. Pričat će o batinama koje je dobio, a ja ću mu dati šargarepu, raskrečen na grobu i težak dolazak na svetu. Zna jame, grob služi kao babica, tek toliko vremena da ostarim. Prostor je pun naših jaoka.
No navika je savršen prigušivač. I mene također neko drugi posmatra, govoreći spava, a ne znam da spava. Ne mogu dalje da nastavim. Šta sam on rekao? Gospodine? Morat ću da nastavim. Gospodine Albert? Ne poznaješ me? Ne, gospodine. Si ti uče dolazi? Ne, gospodine. Prvi put dolaziš? Da, gospodine. A, šaljite gospodin Godot? Da, gospodine. Neće doći večeras? Ne, gospodine. Ali će zato doći sutra? Da, gospodine. Zasigurno? Da, gospodine. Si li sreo nego? Ne, gospodine. Dva druga, čovek? Nikog nisam video, gospodine. Šta radi gospodin Godot? Slušaš li me? Da, gospodine. Dakle? Ništa ne radi, gospodine. A kako ti je brat? Bolestan je, gospodine. Možda on juče dolazi? Ne znam, gospodine. A ima li bradu, gospodin Godot? Da, gospodine. Plava ili crna? Mislim da je bela, gospodine. Bože. Šta treba da kažem gospodinu Godot, gospodine? Reći ćeš mu da si me video i da si me video. Reci mi, jel si sasvim siguran da si me video? Nećeš sutra da kažeš da me nikad nisi video? Šta ti? A nije mi ništa. Zavolaj. I ja. Jesam li toko spavao? Ma nemam. Gde ćemo da odemo? Nećemo daleko odavde. Ne, ajmo daleko odavde. Ne možemo. Zašto? Valja opet doći sutra. Pa šta sad radi? Da čekamo go do... A, jeste. Pa nije se pojavio. Ne. A sad je već kao. Da, no. Kad bi smo ga otkačili? Jeli? Kad bi smo ga otkačili? Kaznio bi nas. Samo je drvo živo. Šta je to? Drvo. Ma ne, neko koja vrsta. Nemam pojma. Vrba. Tuđi da vidiš. A da se obazimo. Čim? Da nemaš malo konopca? Ne. Onda ne možemo. Ajmo odavde. Čekaj, imam kajš. Suviše kratak. Povući ćeš me za noge. A ko će moje da povuče? Tako je. Da, ipak da vidim. Možda bi išlo. Mada jedva. Jel čvrst? Vidit ćemo, drž. Da nije ni za što. Kažeš da treba sutra ponovo da dođem. Da. E pa onda ćemo ponuditi dobar konopac. Važno. Vidi. Da. Ja malo više. Ma činiti se. A kad bi se razmišljali? Možda bi nam bilo bolje. Sutra ćemo da se besimo. Osim ako godu ne dođe. Ako dođe? Onda smo spašeni. Ja. Idemo. Navuci pantalone. Molim. Ma navuci pantalone. Zašto da ih svuče? Da ih navučeš. Tako je. Dakle, idemo li? Ajmo. Počinje mi to da veruje. Dugo sam ga ne vode. Evo teorizak. Govoreći sebi, vlade mi da budi razumno. Nisi još sve pokušao. I nastavljao bih bolje. Dakle, evo te opet. Misliš? Srećan sam što te opet vidim. Pomislio sam da si zauvek otiš. I ja sam. A kako proslaviti naš ponovni oglas? Ustane da te zagrli. Kasnije, kasnije. Može li se znati gde je gospodin proveo noć? U Jarku. U Jarku? A gde? U nama. I nisu te tukli? Jesu je, ne mnogo. Opet on je isti. Isti? Ma nemam povod. U tom si revenom pitan se šta bi od tebe bilo da mene nije bilo. Danas bi ti bio 100% te vomili. Pa što gostio? Previše je to za jednog čovjeka. No, s druge strane, kažem ja sebi, čemu se sad obezhrabrivati? Trebalo na to misliti. Ima tome čitava večnost. Oko 1900. Pomozi mi da skinem ovo džubre. Bacili bismo se zagrljeni sajfove kule i to među prvima. Tad smo bili neko i nešto. Sad je suviše kasno. Izuva mi se, to ste mi nikad dešava. Šta radiš to već? Koliko dugo ti govorim da ih hvala skinuti svaki dan? Pomozi mi. Bolje bi ti bilo sliš. Jel te boli? Jo, da me boli. Samo tebe može da boli. A mene ko pita? Aj, jel tebe nešto boli? Baš bih hvala da te vidim na moment. Kasno da mi tebe je krenuo. To nije razlog. To nije razlog da ideš otkud. Šta ti kažem, uvijek čekaš posljednji trenutak. Nećeš da mi pomogu. Nećeš da mi pomoguš. Ponekad pomislim da se to ipak približe i onda se osjećam jako čudno. Kako bih rekao, olakšan, a u isto vreme užasno. Ništa. Ko bi rekao? Dakle, daj da vidim. Ma nema šta da se vidi. Pokušaj ga ponovo opet. Pusti mi ga obiše. Cel se čovjek uvomio na cipel, a u stvari stopalo je krivo. On već postoje zabrinjavajući. I jedan od likovac je bio spas. To je pošten postup. Gogo, šta? A kad bi se pokajali? Zbog čega? Pa, nema potrebe da ulazimo u rešaj. Ja, zato što smo rođeni, ja. O, ne može se više ni smeti. Grdno bi odricanja. Može se samo osmihivati. Ali to nije isto. Pa sve jedno. Gogo, šta je sad? Da si čitao Bibliju? Ma mora da sam vjernuta. U školi bez Boga. E pa ne znam, je bila s Bogom bez njega. Gdje mi si ponašao se dajde? Moguće. Sećam se mapa svete zemlje u bojama. Veoma lepo. Mrtvo more je bilo bledo plavo. Žedno sam čim bi ga pogledao. Govorio sam sebi, tamo ćemo otići.
da prevedemo naš medeni mesec, plivat ćemo, bit ćemo sreći. Ali trebalo je da budiš pesna. I bio sam. Zar se to ne vidi? Šta sam ono htio da kažem? Kako na ovo? Otiče. A da, setio sam se, ona priča o zlikovcima, jesi sećaš? Hoćeš da ti ispričam? Ne. A to bi nam prikratilo vreme. Bila su to dva lopova razapeta u isto vreme kad je spasitelj. Kažu. Kad i ko? Pa kad je spasitelj. Dva lopova. Kažu da je jedan spasen, a drugi... proklet. A spasen je čega? Spakle. Boga. Kako to da... Spasen, nađam se da ti ne izađe. Ma ne slušam te. Kako to da četiri evanđeliste samo jedan to tako opisuje? Ma ne slušam te. A sva četvorica su bila prisutna. Ili bar nisu bili daleko. A samo jedan govori o jednom spasenom zlikovcu. Slušaj, Gogo, mogao bi malo da učestvuješ u razgovoru. Slušaj. Jedan od četvorice, od ostale trojice, dvojice to mi ne spominje. A treći kaže da su ga oba zlikovci psovali. Koga? A šta ko? Ma ništa, ne razumem, psovali koga. Pa spasite. Zašto? Zato što nije hteo da ih spasi. Pa ko? Ne, da. Smrt. I onda? Onda mora da su obojice prokleti. I šta onda? Ali onaj kaže da je jedan spašen. Pa šta? Jednostavno se ne služu i tačka. I šta onda? Sva četvorica su bila prisutna. Pa šta? A samo jedan spominje spašenog zlikovca. Pa zašto mu verovati više nego drugim? Ma komu ne veruje, bre? Komu ne veruje, bre? Ceo svet. Zna se samo ta verza. Ma kad su ljudi glupavi. Tu! Preslatko me strašice. Smešni oblici. Majmo odavde. Ne možemo. Zašto? Čekamo ga do ovde. A, jeste, ja, jeste. Nisam siguran da je to ovde. Šta? Pa to, to, gde ga treba čekati. Rekao je pored drveta. Ti vidiš neko drugo drve? A šta je to? Rekao bi se da drve. A gde je lišće? Biće da mrtve. Ko to je s tom tu? Osim ako nije da se zove. A da neće ovo prebiti žbun. Grm. Žbun. Grm. Šta hoćeš da kažeš da sam na pogrešno mesto? Trebalo bi da već tu, a šta ako ne dođe? Nije čvrsto običaj da će doći. A šta ako ne dođe? Dođe ćemo opet sutra. Pa opet preko sutra. Možda. I tako redom. Možda. Dok on ne dođe. Ti stvarno nemaš milosti. I tako redom dok on ne dođe, a? Juče smo već bili tu. A ne, ne, ne. To si pomešao. A šta smo juče radili? Šta smo juče radili? Da. Bili mi majster si da poseš. Po meni? Bili smo ovde. Ti mesto poznaš? To nisam rekao. Nego? Ma to nema veze. Ipak, ovo drvo, ovo tresiti. Jesi li siguran da je to večeras, bre? Šta? Tad li treba čekati? Rekao u subotu. Čini mi se. Posle šljake, a? Ovo močva. Mora biti da se negdje pribeleži. Ali koja subota? Je li danas subota da nije nedelja ili ponedeljak ili petak? A? Da nije moguće. Ili četvrtak, a? Kako to da? Ako se sinoć malo detinilo da dolazi bez potrebe, ne misliš valjda da će danas dođi? Ne kažeš da si sinoć bi bilo. A dobro, dobro, možda greši. Hajde malo da ćutimo, važi. Važi. Gogo? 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 Spavao sam. Gogo? Zašto mi nikad ne pustiš? Zašto mi nikad ne pustiš? Osjećao sam se sam. Osjećao sam se sam. Sanjao sam da. Nemoj da mi ga pričaš. Nemoj da mi ga pričaš. Sanjao sam da. Za tebi samo ovo. Za tebi samo ovo dovoljno. Nisi dobar, Didi. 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 Kome da ispričam svoje privatne košmare? Kome da ispričam svoje privatne košmare? Neko ostane prijatelj. Imaš dobro da ja to ne podnosim. Ima trenutaka kad se pitam da nije bolje da se raziđemo. Ne bi ti daleko otišao. To bi bila stvarno poprilična smetnja za ne, Didi. Da bi to bila poprilična smetnja imajući u vidu lepotu puta i dobrotu putnika. Zar ne, Didi? Može malo tišina. Tiži. Englezi kažu kao, to su ljudi jako kao. Sviš mojnice Englezi, a ne kući. Da. I svišaj se. Dosta više. Ja, Englezi, što se ne rada do javna kući. Pododačica ga pita. Hoće li plavu šurcenku? Crvenako su. Dosta. Dosta. To su da priča.
pričaš sa mnom. Htela si da pričaš sa mnom. Imaš nešto što mi kažeš. Nemam šta da ti kažeš. Ajde, vredi ti. Pruži mi ruku. Zagruli me. Prepusti se. Pašliš na pregut. Zbog bubrega. A šta ćemo sad vratiti? Čekam. Da, ali dok čekam. Zasavisim. Jedan od načina da svršimo. Hoćeš da svršimo? Pored svega što je s toga proizađe. Tamo gde svršimo rašće mandragora. Zbog toga one vrište kad ih čupaju. Nisi to znao? Zasavisim se da isto. Na neku granu, meni ovo na ulju može. Što mi da da proba? Probe. Posite. A ne, ne, ti prvi. Što? Lakše si od mene. Pa šta je to? Ne razumem. Ajmo. Ne razumem. Gran. Dobro, ovo sam shvatiš. Sam tebe ono sa oblazom. Kao balagan, grana nije slomljen. Kao komrta. Ti težak, grana slomljena. Vidi se. Zahe kaj? Nije mi to pala. Ko može najviše, može najviše. Jesam ja uopšte težak za rad? To si sam rekao, ja to nemam pojma. Šanse su dobre, jedan ili tu negde. Dakle, šta mi se radi? Nećemo ništa da radimo, tako je sigurno. Sačekamo da vidimo šta će nam ono reći. Ko? Godo. Tako. Da se prvo skrasim. S druge strane, možda je bilo bolje da ko ima gožda. Baš ne zanima šta će nam reći. Ništa nas to ne obaveza. Šta smo mi u stvari tražili? Ti nisi bio tu? Nisam obraćao pažnju. Pa vi, ništa obraćao. Neka vrsta molitva. Tako nešto. Ja, nisam mogu. Ako hoćeš. Što ono govori? Da će videti. Da mora da razmisli. Da se posavite s porodicom, agentima, registrima, pre nego što se izjasni. Zar ne? I meni. A mi? Molić. Kaže, a mi? Ne razumem. Kako je naša uloga u tome? Naša uloga? Samo ti razmišljaš. Naša uloga, oni koji moja. Samo ti razmišljaš. Da smo toliko. Da gospodin nema nekih posljednjih želja. Da nije to zabranjeno. Smeo bi se, samo da mi to nije zabranjeno. Što bi se želim pravila? Proće da bi smo ih. Mi smo bolje uvezani, a? Slušaj. Ništa ne čuje. Nija. Pošli, pomislio sam da je on. Ko? Godo. Ja. Vesar u trsti. Zaklio bih se da se ne odrao. Zašto bih se on odrao? Na svakom konju. Kuda? Večeras ćemo možda po njega da spavamo. U topu, suvom, punih stomaka. Na slami. Zbog toga to ne vredi čekat. Zar ne? O, neće. Češ uvijek jedan? Godos. Češ uvijek rep? Nešto drugo. Trebalo bi neki rec. No, repica. A, izvini. Bi usrbićem da što je rep. Šta je ovo? Sve sam repica. Mora da si pojao posljednju. Čekaj, evo, izvoli, dragi moj. Vrati mi repicu. I nek ti traje. Nemoj ih više. Postoji sam ti pitanje. A? Jesam mi odgovorio? Je ti dobro da što je rep? Slatko je, slatko je. Tim bolje, tim bolje. Šta ti je zanimalo da sadaš? Ne sjećam se više. To mi baš nervira. Dakle? A izvršno ti ovo žargarepa je. E, čekaj, sjetio sam se. Pitao sam da smo vezani. Vezani. Kako to misliš vezani? Vezani za ruku i nogu. Malo za šta? I od koga? Pa za tog tvoj gospodina. Za Godo? Vezani za Godo? Otko ti ta ideja? Nema govora. Bar ne za sad.
se gledala. Čini mi se. Baš je to čudno što se sve bliži kraju. Sve je manje dobro. Kod mene je upravo suprotno. Šta će reći? Ja sam ukusna likovan postepen. Pa je tebi suprotno? Su stvar temperament. Karaktera. To se ništa ne može. Brže! Nazad! Svaki ono, pusti me. Uzavljaj kad prezvrši. O, prez! Suštine je nepremenljiva. Pa sam prema nepoznatom. Ko? Trepo se. Godo? Predstavljam se. Poco. Ma nije. Budi miran. I ja sam Poco. Zar vam to ime ništa ne govori? Poco. Pitam vas. Zar vam to ime ništa ne govori? Upravo. Pusti me. Poco. Soco. Ma nije. Prijatelji, iskreno se radujem, bliže, stoj, vidite, dugačak je put kad čovjek putuje sam, čitavi 6 sati, da, tačno toliko, 6 sati, a da ne sretne nikog živog. Mantil, pridruživa. Mantil, vazduh je u suštini hladan, bić. Dakle, vidite, prijatelji moji, ne mogu se predugo lišiti društva, meni sličnih, čak i onda kad mi najedite jade liče. Stolicu bliže. Da ne umrem. Pa što onda ne umreš prtljati? Šta ga ja znam, oprezno. Kako bi porazgovarali s njima? Ljubi, ove, molim te. Šta? Vrat. Ništa ne vidi. Dođi ovdje. Tvarno. Žive rane. To je od konopce? Od stalnog trenja. Šta da mi radi? To ti je omč. To ti je sudba. Nije loš. Nisu još. Niko ne kuša. Pala. Kako ne? Ten. Može biti da je idiot. Kreten. Izgledu da je kuša. Ne mora biti. Tak će. Normalno. I tek njegove oči. Šta si njih? Zbudeni su. Ja bih rekao da je prvo crkava. Piti ga nešto. Misliš? Šta nas košta? E, gospodine! Jač. Gospodine! Ostavite ga na miru, zar ne vidite da hoće da se odmori? Ko? U. Šta ćete, to mu nije posao. Gospodine! E, sad je već bolje. Šta je, dobri moj? Ne jedete ne trebaju nam ove koste, gospodine. Nisi mogla da se strpiš. Ma ne, molim vas, to je sasvim u redu da mi trebaju kosti. Ne, meni lično više ne trebaju, ali u principu kosti pripadaju nosaču. No, pitajte ga, pitajte bez boja. Jazni, on će vam odgovoriti. Gospodine, izvinite, gospodine. Obraćaj ti se, svinja. Odgovaraj. Izvinite, gospodine. Sam izvolite. Kosti, noćete. Gospodine, odgovaraj. Hoćeš ih ili nećeš. Vaše su prilično čudno. No, ovo je prvi put da mi odbije kosti. Nadam se da mi neće prirediti tu sprdnju da se razboli. Pravite li vi tu aluziju na nešto posebno? Postupite s čovjekom na takav način. Smatram da je to ljudsko biće. To je sramota. Vi ste prestali. Koliko imamo godina ako nije diskretno? 60, 70? Koliko mi može imati? Pita njega! Ja, izgleda da sam indiskretan. Napuštam vas, hvala što ste mi pravili društvo, osim ukoliko ne pobožim još jednu lolu s mama.
Šta kažete na to? O, ja sam umeren pušač. Sasvim umeren pušač, nije mi navika da popušim dve lule jednu za drugom. Od toga mi zalupa srce, to je od nikotina kojeg i pored predostrožnosti udišemo, šta ćete? No, možda vi ne pušite, da? Ne, uostalom to je nevažno, ali kako sada ponovo sednem normalno nakon što sam ustao da to ne izgleda, kako da kažem. O, da popuštam. Šta kažete, možda niste ništa ni rekli, ali ne, ove se, da vidimo. Sad je već bolje. Trenutak, stolicu, još tu! Eto, opet sam se smestio. Nadam se da ne idete zbog mene, osnite još malo, nećete zažaliti. Imamo vremena. Druga uvek manje prija od prve, kako da kažem, što ne znači da ne prija. Odeće. Ne, može više da to nese moje prisustvo. Ja sam, nema sumnje, ne mnogo human, ali zar je pa to neki razlog? Razmislite pre nego što učinite nešto nepromišljeno, recimo da sad odete još dok je dan, jer... Dan je uprko svemu dobro, šta će biti u slučaju? Ugasi se. U slučaju da, šta će biti u tom slučaju? Šta će biti u tom slučaju od vašeg sastanka sa tim godeom, godom, godinom? Helen, vidite šta hoću da kažem, od čega zavisi vaša budućnost. Evo ga, opet priča sa mnom, još ćemo se na kraju izbližiti. Ja bih bio srećen da ga sretnem. Što više ljudi srećem, to sam srećni. Moji od najmanje kreature se nešto nauči. To bogaćuje se i bolje se uživa sobstvenoj sreći. Jer to i vi, biste vi ko zna nešto doneli. Zašto mi je to iskreno začudilo? Pitanje, ko, kako, još malo što ste me drktići oslovljali iz gospodine, sad mi se već postavljaju pitanja, neće to na dobro izaći. Pitate me zašto ne pusti prtljeg, jel' tako? Vi se tim slažete? Ono, hoću vam, samo se molim vas, mirite činite dnevno. Što je bilo? Od noći smo tu, svi me gledaju. Gledaj me, cunja, savršeno. Spreman sam da me svi slušaju. Priči tu, jesmo li svi spremni? Šta je sad? Ne volim da pričam u prazno, dobro? Da, vidimo. Šta ste mi zapravo pitali? Zašto mi ne nekrati? Ako svi budemo govorili o istima, nikad ćemo izaći na kraj. Šta sam vam govorio? O čemu sam vam govorio? Zašto? Stavljamo ga držati, nikada ga spustiti. Zašto? Sad sam se, trebalo mi je to ranije reći. Zašto se nikad ne odlučili? Dajte da to razjasnimo. Ima li ona to pravo? Ima. Dakle, on to ne želi. To je zaključak na mesto. A zašto on to ne želi, gospodo? To ću vam ja reći. Pa ne bi li me ganula, sve da bih ga zadržao. Možda sam se loše izrazio. Želi da me umilostivi tako da odustanem od namere da se rastanem od njega. Samo beži nije to. Hoćete da ga se otarasite? Hoće mene, ali me nikad neće imati. Hoćete da ga se otarasite? On umišlja da pošto vidim koliko je dobar nosa, što ću i buduće želiti da mi služi toj nameri. A istina je da on nosi kao svinja to nije njegov posao. Hoćete da ga se otarasite? On zamišlja da ako ja vidim koliko je on neumoran, da ću zažaliti zbog svoje odluke. To je ta njegova bedna računica, kao da meni fale ljudi koji će da tegle. Atlas, Jupiterov sin, eto ga. Mislim da sam na vaše pitanje odgovorio. Imate li ih još? Hoćete da ga se otarasite? Pomislite da sam ja mogao biti na njegovom, a on na mom mestu. Da se slučaj nije tome usprotivio. Svakom svoje. Što rekao ste? Hoćete da ga se otarasite? Upravo, ali umjesto da ga najurim kao što sam mogao, hoću reći umjesto da ga prosto izbacim napolje, šutam u dupe, ja ga vodim. Milostiv kakav sam na vašaru sensove, gde se nadam da ću izvući koju paru na njemu, upošteno govoreći, najuriti takva bića, to nije moguće za opšte dobro, bolje ih je ubiti.
On plače! Matori džupci imaju više ponosa. Utešite ga pošto ga vi sažaljevate. Uzmite, obrišite mu suze. Tako će se osjećati manje napušteno. Urite, uskoro više neće plakat. Gad! Stoka! Osakati ove! Rekao sam vam da ne voli strance. To je dobar znak. Ja ću više moći da hodam! Više ne plače, vi ste ga zamenili na neki način. Ne prestane su suze sveta, no svako koji zaplače negde drugde, ima neko ko prestane da plače. Tako je isto i sa smetom. Nemojmo loše govoriti o našem domu, nije ništa nesretnije od prethodno. Nemojmo ni dobro govoriti, također nemojmo govoriti. Istina je da se populacija uvećala. Probi da hodiš. Znate li da me je on naučio mnogim lepim stvarima? Zar noć nikad neće pasti? Bez njega bih večito mislio. Osjećao sam niskosti koje se odnose na moje zanimanje, a nije važno koje. Lepota, milost, vrhunska istina, mislio sam. Da sam za sve to nesposoban. Tad sam uzeo jednog knuka. Knuk? Evo, bit će skoro 60 godina kako to traje, da. Uskoro 60. Ne bi se mi dali toliko? U poređenju s njim izgledam kao mladić, zar ne? Sad posudite sami. Jeste videli? Šta mi je to knuk? Ojko, niste odavle. Valjda ste bar iz ovog doba. Nekad su bile dvorske lude, sad nikove oni koji mogu to sebi da prijuče. Ubiti sad terete, ostavljeg, tako vernog. Čubre jedno je! Nakon što ste mu izisali srž, vi ga odbacujete kao neku koru od banana. Priznite da... Ja ne mogu više da trpim. Šta on radi? Vi nemate pojma. To je užas. On mora da ode ludim. Ja ne mogu više. Strašno. Ludeći čas. Odvratno. Kako se samo osuđujete. Pa to je sramota. Tako dobro, gospodar. Tako mučiti. Posle toliko godina. Stvarno. Nekad bio je ljubazan. Pomagao mi. Zabavljao. Činio me boljim. Sad sam me ubio. Ja bih htio da ga zameni, a? Kako? Nisam shvatio da li hoće da ga zameni ili jednostavno neće da on bude pored njega. Kako? Treba bi da ga pita. Gospodo? Ne znam šta bi se dogodilo. Prostite mi, zaboravite sve ovo. Znam baš i najbolje šta sam se. Ali možete da budete sigurni da u tome nije bilo ni trunke istine. Zar vam ja ličim na čoveka koji se da mučiti? Ajte, što si mi radio s njim? Predivno je oči. Ne zaboravim. Još nije gotovo. Rekao bi se da nije. Tek je počeo. Straš. Kod da smo uspitali. Cirkus. Cirkus. Ma šta uradih sa svojom lušom? Baš je zabave. Izgubio svoju dudu. Vraćam se odmah. Na kraj hodnika pale. Čuvam nas. Izgubio sam svoj čibukčić. Da niste možda videli, a? Otišao je. Bez pozdrava. To nije lepo. Trebalo je da ga zadržite. Zadržao sam se. Poslednji čas! Dođite. A zašto? Hoćete da ja ustanem? Dođite. Opa! Pogledaj. Opa! Gotovo. Nije zadovolja. Propustio si fantastične stvari. Baš. Pa smiruje se. U ostalom sve se smiruje. Osjećam to veliki mir. Spušta se, slušajte. Pan spava. Crnoć nikad neće doći. Pa zar ne nameravate ranije da odete? Znate. Ma jasno, to je sasvim normalno. I ja da sam na vašem mestu da imam sastanak s nekim godijom, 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 mislim, ne znamete šta hoću da kažem. Ja bih čekao na duboku noć pre nego li odustanem. Baš bih volio da ponovo sednem, samo ne znam kako to da izvedem. Pa kad biste mi ponudili možda? Pa ponudio je da ponovo se... Mislim da bi... To bi vam pomogao? Ne, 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 nema potrebe. Navaljujte malo, navaljujte, navaljujte. Pa... Mislim... Zaboga, nemojte tako staviti. Upravo, hvala vam prijatelju. Opet sam se smestio.
ali vreme je da vas napustim ako neću da okasnim. Vreme se zaustavlja. Neće biti, gospodine, neće biti šta god hoćete, ali to nikako. Sve osim nebeskog svoda. Budite strpljivi i to će da dođe. Ali sad razumemo čemu se radi, vi niste odavle. I još ne znate kakav je sumrak od nas. Hoćete da vam kažem, baš hoću da vam udovoljim. Molim vas za malo pažnje. Ma šta je s ovim bićem, ovaj bić više nije mi za šta, što ti mi govorio? Evo kako da stavite ime da naučite crkavicu. Tačno. Kako se vi zovete? Katun. A, da, noć. Budite malo pažljivi, inače nećemo ni do čega doći. Pogledajte. Hoćeš li ti, svinjo, da gledaš u nebo, dobro? Davajme. Šta je to toliko neobično? U smislu neba. Bledo je svetlo kao i svako drugo nebo u ovo doba dana. I na ovoj širini kad je vreme lepo. Ima jedan čas, otprilike, nakon što nas je obasipalo od recimo 10 izjetra, bez prestanka bujicama crvene i bele svetlosti, počinje da gubi svoj sjaj, bledi svakim trenutkom sve više i više. Ali iza tog vela blagosti i mira, noć galopira. Baš ovako, baš u trenutku kad je najmanje očekujemo. Tako to ide na ovoj pizdi, akcije. Baš mu upozore. Možda ti čekujem. Bar znamo me čemu. Ne moramo više da brinemo. Valja, samo čekaj. To mi je već prešlo naviku. Kakav sam ti, a? Vrlo dobro, super. A srednji prolaza nikakav je zimo loša. Hvala, gospodine. Hvala, gospodo. Tako mi je potrebno ohrabrenje. Malo sam opao pri kraju, jeste primetili? Možda, sam si malo. Ja sam mislio da to tako treba. To je zbog toga što mi je pamćenje slabo. A vama je dosadno. A vama, gospodine? To nije baš vesel. Gospoda, vi ste bili pristojni. Ma, otkud je to? Vi jeste tako, bili ste korektni, tako da se pitam. Kako bih ja mogao da uzvratim ovim dobrim ljudima koji se upravo dosađaju? Jedan znak mu bi bio sasvim dobar. Mi smo li prosjeci. Šta bih mogao da uradim? Eto šta ja sebi kažem. Da bi im prekratio vreme, dao sam im kosti, pričao sve i svašta, objasnio sam im sumrak, sve sam to uradio da ne nabrajam. Ali da li je to dobro? Kako bi se umorio? Je li to dovoljno? Nema sumnje, ali ja sam još barežljivi, takva mi je priroda danas. Ko mene šljivi, jer ja ću patiti, to je sasvim izvesno. Šta biste više voleli? Da igra? Da peva? Da recituje? Da misli? Da? Da ne znate mi da mislite? Misli. Savršeno. Na glas. Čak je nekad mislio veoma fino, mogao sam shvatiti da ga slušam sad. Se radi. Dakle, hoćete da nam nešto misli? Ja bi više volao da igra. To bi bilo veselije. Da, nužno. Zar ne, Didi, da bi bilo veselije? Ja bih više volao da ga čujem da se misli. Možda bi mogao prvo da igra, a bude gleda da misli. Ako to nije previše za njega. Kako da ne? Kako da ne? Ništa lakše, to je u ostalom običajni renas. Onda nek igra. Niko ne odbi. To ću vam kasnije objasniti. Igraj, gade! Igraj, gade! Ja to se... Još! Čudo mi čude, prase moje. Još! Tu meni ja. Uz malo vežbe. Nekad je igrao i farandolu, almeju, bramu, žigu, fandago, pa čak i hornpajpu skakao je, a sad izvodi samo ovo. I kako on to zove? Smrt je krivo i duš, rak starec. Igra u mrežu. Zamišlja da se upeća u mrežu. Ima tu način. Oj! Nikad ne odbi. Objasnit ću vam, čekajte. Šta li uradi s bubicama, je li moguće? Izgubio sam svoj osveživač. Moje levo plućno krilo je veoma slabo, ali mi je desno zato u savršenom stanju. To je, tu je, može se i bez toga. Šta sam ono govorio, čekajte. Pokušam da se sjeti. Ja. Čekajte. Sjetio sam. Dakle?
Jeste sigurni? Tako na dalje. Već sam vam objasnio. To ste nam već objasnio. Već sam vam objasnio. I uzgledu je rečeno da spusti prtljak. Pravilno razmišljanje. On što je spustio prtljak. Pravilno razmišljanje. Tako je, tako je, tako je, tako je. Što je spustio? Da bi igrao. Tako, ništa se ne deši. Niko ne vazi. Dodajte mu njegov šešir. Recite mu da misli. Ne može da misli bez šešira. Niko ne vazi. To je užas. Njegov šešir. Dodajte mu. Ne može da misli bez šešira. Nema šanse. Ja ću ga. Neka samo uzme. Bolje mu nosite. Ono ćemo ga. Treba mu ga staviti na glavu. Bolje mu ga stavite na glavu. Udaljite se. Misli, svinjo. Stani. Tu. Misli. Stani. Nazad. Tu. Misli. Uzevši u obzir poslovnje kako proizilazi iz korišnjih javnih radova Ponsona i Vapona jednog umišljenog boga kva bele brade kva van vremena prostora koji svrhu svoje božanske apatije sve kršinske apatije. Uzevši u obzir poslovnje kako proizilazi iz korišnjih javnih radova Ponsona i Vapona jednog umišljenog boga kva bele brade kva van vremena prostora koji svrhu svoje božanske apatije svoje božanske apatije svoje božanske apatije na spolju s molikćenu zrega ne zna se zašto niče. Božanska mira ne sa onima koji ne zna se zašto, ali ima vremena u mučenju, vatri čiji plamenovi koliko traje da traje i ko može posumnjati da palić po kraju grede, to je stuž s nečim šakao među sfere kao plave na momente još sadne i mirne, tako mirne pa i takav povremeni mir i tekako dobrodošao, ali da prejudiciramo i veću vidnost druge strane da su istraživanja dovršene dovršene, prejudiciramo nedovršene istraživanja pa ipak ovično na njima, kakak pandemija, antropopometri, zvežno u preziju, testi i Konrada bez druge mogućnosti greške, Simone uzrokovane ljudskim faktorom da prema istraživanjima do duše nedovršenim od testa i Konrada utvrđeno je utvrđeno je što sledi, to jest ne prejudiciramo, ne zna se zašto prema radovima Ponsona i Vatmana izlazi sasvim jasno, ako se imaju u vidu obimni radovi Fartova i Belšera nedovršeni, ne zna se zašto testa i Konrada nedovršeni, izgleda da čovjek suprotno mišljenju, da čovjek izbrezi od testa i Konrada, da čovjek ukratko čovjek i pored napretka u alimentaciji, eliminaciji, otpada, mršavi, a u isto vreme paralelno ne zna se zašto i pored razvoja fizičke kulture, upražnjavanja sportova, tih, tenis, futbol, trke, što pešice, što biciklom, plivanje, jahanje, avijacija, zebacija, tenis, gudrologija, klizanje, i na ledu, i na asfaltu, tenis, avijacija, sportovi, zimski sportovi, letnji, jesenji, tenis, na travi, na čavovi, na zemljanoj podlozi, avijacija, tenis, hokej, na zemljanu, moru i u vazduhu, penicilini, surogati, ukratko da nastavim, isto vremeno, paralelno, umanjuje se, ne zna se zašto i pored tenisa da nastavim, avijacija, golf, što sa 9, što sa 18 rupa, tenis na ledu, ukratko ne zna se zašto na seni, i oazi, i marni oazi, istovremeno, paralelno, ne zna se zašto, mršavi i suževa, da nastavim oaza marna, ukratko čiste štete, po glavici kupusa od Voltairove smrti je veličina 2 prsta, 100 grama, po glavici kupusa od prilike u prosjeku u oko, okolo za okrugljenih brojki, dobre težine žive vage u Normandiji, ne zna se zašto, ukratko na kraju nije ni važno, četnice su tu i uzimajući u obzir s druge strane, što je još ozbiljnija, proizilazi što je još ozbiljnije da u svetlosti eksperimenata koji još traju Steinbega i Petermana proizilazi što je još ozbiljnije u svetlosti napuštenih eksperimenata. Da na selu, na planini, pored mora i reka i vode i vatre, vazduh je isti zemlja, to jest vazduh i zemlja za vreme velikih hladnoća, vazduh i zemlja stvorili za stene, za vreme velikih hladnoća, nažalost u svom sedmom razdoblju, eter, zemlja, more za stene, po velikim dubinama velike hladnoće, na moru, na zemlji i u vazduhu, put zašto da nastavim, ne zna se zašto, i pored tenisa činjenice su tu, ne zna se zašto, kako vele ukratko na kraju, ava i kako vele za stene, ko to sumnja da nastavim, ali ne prejudiciramo da nastavim glava, istovremeno paralelno, ne zna se zašto, i pored tenisa kako vele brada, plamenovi plač stene, tako plave, tako mirne, ava i glava, Normandija, i pored tenisa istraživanja napuštenih, nedovršenih i još ozbiljnije stene, ukratko da nastavim, ava i napuštenih, nedovršenih, glava, Normandija, i pored tenisa glava, ava i Konrad, tenisa, stene, tako mirne, Konrad, nezavršeno. Na noge, mrcino. Da, mislite kako? To radi na noge. Podignite ga. Ajde, pokušaj još jedan. Ne držati, ajde, podignite ga. Ajde, ne puštajte ga. Ne mrdajte, dobro ga držite, ne puštajte ga, držite ga i dalje, evo sad ga možete pustiti, napred, nazad, okret, dobro je, ići će, gospodo,
Hvala i dopustite mi da vam poželim, da vam poželim, ma gde sam to djavola turio sad, onda ne povreš. Pravi sad s poklopcem, gospodo, i sad sekundaram, to mi je čale poklonio, ma možda mi je ispao. A možda mi u džepu pojas? Čekajte, ništa ne čujem, ništa ne čujem. Dođite da vidite, čini mi se da čujem tik. Tišina. Da. Čujem nešto. De? To je srce. Srce. Tišina. Koji od vas dvojice tako smrdi? Ne ubaviti iz usta, ne mi smrte noge. Napustit ću vas. A vaš sad poklopci? Može da sam ga ostavio. Evo na boku. Spokom. Hvala. Nema na čemu. Ma nema. Ma ne. Ne uspjeva ni da krenem. Živite pogrešno, dragi sucu. Hvatam zalet. Razmaknite se. Napred! Spokom. Brže! Moja stolica, bokom, na noge svinja, napred! Ovako smo bar prikratili vreme. Prikratili bi ga bez toga. Pa, ali praviš. A šta ćemo sada? Nemo, pa. E, ajmo odavde. Ne može. Ajmo odavde. Zašto? Tako. Mnogo su se promenile, ove dvojice. Tako je, tako. Su se mnogo promenile. Pustimo se razgovor. Može biti. Može biti. Jer je nama to da polazi za rukom. To je sasvim sigurno. Da li si ih dobro pogleda? Ako ti kažeš samo, ja njih ne poznam, Poznam ih kad kažeš, ti sve zaboraviš. Osim ako to nisu oni. Dokaz je to što nas nisu prepoznali. To ništa ne znači. Ja sam se također pravio da ih nisam prepoznala. Ostalo, nas niko ne može da se seti. Dosta. Trebalo bi ja. Osim, ako to nisu oni. Didi, druga noga, Didi. Gospodine, priđi, dete moje. Gospodine, da. Daj se. Šta? Priđi. Šta je pitanje? Od gospodine, da. Očigledno. Priđi. Prvo kada se kaže. Zašto dolaziš tako kasno? Imaš poruku od gospodine, kod ova? Da, gospodine. Pa onda je reci. Zašto dolaziš tako kasno? Pusti ga na miru. Mora se ti. Pusti ga na miru. Jel znaš ti koliko je sati, bre? Nije moja krivica, gospodine. To nije možda moja, a? Nije mi strah, gospodine. Strah od čega? Nas! Nije u čemu je druga dvojica su ga prepali. Koliko su već tu? Krivo koji čak. Da si se uplašio biče? Da, gospodine. A Viki? Da, gospodine. One dva gospodine? Da, gospodine. Poznaješ li ih? Da, gospodine. Jesi odavde? Da, gospodine. Sve su to same laži. Reci nam broj istinu. Ali to je istina, gospodine. Pusti ga na miru, šta je s tobom? Ne sećam se. Ne zezanja, a od kad? Pamćenje umi s nama gadno da se bojite. Dakle? Gospodine, ja sam te već vidio, zar ne? Nisam ti poznat. Ne, gospodine. Nisi juče dolazio. Ne, gospodine. Po prvi put dolaziš. Da, gospodine. Tako svi kažu. Dobro da nastavi. Gospodin Godo mi je rekao da mama kažem da neće doći večeras, nego sigurno sutra. I to je sve. Da, ti radiš kod gospodina Godo? Da, gospodine. A šta radiš? Čuvam kose, gospodine. Je li dobro prema tebi? Da, gospodine. Ne, bije te. Ne, gospodine, mene ne. A koga to bije? Bije moj brata, gospodine. A, znači imaš brata. Da, gospodine. A šta on radi? Čuvam kose, gospodine. A šta tebe ne bije? Ne znam, gospodine. Mora da te voli. Ne znam, gospodine. Da ti daje dovoljno da jedeš. Deli ti dobro da jedeš. Da si dobro, gospodine. Nisi nesrećan, čuješ? Čujem, gospodine. Dakle? Ne znam, gospodine. Ne znaš da li si srećan ili ne? Ne, gospodine. Baš kao i ja. A gde spavaš? Na tamo. S bratom? Da, gospodine. Na senju? Da, gospodine. Dobro, idi onda. Šta da kažem, gospodine, da dobro, gospodine? Recimo da si nas video, video si nas, zar ne? Da, gospodine. No, tako. Šta ti radiš? Šta i ti uživamo mesec? Mislim, s cipelom. Ostavim hod. Doći će neki drugi poput. Ostavim ne, hod. Ali on je stopala pa će ga usjeći. Ne možeš da ideš bos. Isus ti mogao. Isus, šta ti to pa znači? Šta Isus to tebi znači? Nećeš se vada s njim porediti. U životu sam se samo s njim poredio. Samo što je tamo bilo toplo. U životu sam se samo s njim poredio. Ako se išlo na kres. Nema više šta ovo da se kreš. Mi bilo gde drug što. Ajde, Gogo, nemoj da si tamo. Kako sutra će srediti, braš? Pa kako to? Nisi čuo šta je klinac rekao? Ne. Rekao je da će kod sutra srediti doći. Nisi čuo šta ti nešto govori. Ne, ne, prosto je ništa drugo. Ovo si lud, treba da se spomenu.
Doći. Šteta što nemamo. Doći za spavanje. Podsjeti me da sutra zađemo. Hoću. Doći za. Koliko ima od kako smo nerastali? Nemam pojma. 50 godina možda. Sjećaš se onog dana kad si se bacio u reku? Bili smo na verbi grošće. Ti si me spasio. Sve je to umrlo i sahranje. Bodića mi se na suncu suši. Ne više misliti na to. Dođi. Čekaj. Hladno mi je. Pitam se, da li bi bilo bolje da smo otišli na različite strane? To nije izvesno. Ništa nije izvesno. Uvek se možemo rastati ako misliš da je tako bolje. Sad to više nema smisla. Istina, sad više nema smisla. Dakle, e. Maoče si peo, čuo sam te. Tako osjećam se. To me zbolo. Rekog se, on sam. Misli da sam zamanak otišao još peo. Mi smo gospodari svog raspoloženja. Čitav se dan osjećam u top formu. Noći sam i jedan, nisam ubiti. To vidiš, bolje pišeš kad ne vidim ja. Nedostajao sam. Ovo isti mah sam bio zadovoljan. Nije li to čuo? Zadovoljan. Pa, možda i nisam našao baš pravu reč. I šta sad? Sad, evo tebe. Evo nas, evo meni. Eto vidiš, kore ti je kad sam ja tu. I ja se također bolje osjećam kad sam sam. Pa što se sam da vrlo nazvati, ali znam ja. Zato što ne umeš da se ovo odbraniš. Ja ne mogu s tobom da vidim. Ma ti to ne bi mogao spremčati. Kako? Bilo ih je desetorica. Ma ne, ja hoću da kažem da ti ne bi dopustio da se nađeš u situaciji. Ja ništa nisam uradio. Pa što? Ne znam. Ne, gubo vidiš je stvar koju ti ne razumeš. Da ti kažem da ništa nisam radio, ej. Možda jesi. Možda jesi. Postoji način. Postoji način ako ti je stalo do sobstvene kože. No jer nećemo više od ovo. Eto, vratio si se i to mi baš radio. Bilo ih je desetorica. Ti ko će možeš u suštini da budeš zadovoljan? Zbog čega? Zadovoljan zbog čega? Pa što si me opet našao? Misliš? Ma reci da jesi. Makar i ne bilo. Šta treba da kažem? Reci mi, zadovoljan sam. Zadovoljni smo. Zadovoljni smo. Ja sam. A šta ćemo sad? Ja sam. Zadovoljni. Čekat ćemo kod ovo. Zadovoljni smo. Čekat ćemo kod ovo. A, jest. Thank you.